Ναι, τότε. Ανέβαινε η Σενβίλ. Μπόνα η Κακομπέσου. Στέφανε, ναι, ηλόζει. Thank you.
Alo, prenos, prenos direktno, pa kad si izdajica pa te nema je. Skačeš tu sa merdevina bez veze je. Da, da, ba da, e, dobro, dobro, jes dobar, kako je? Ne možete. O, Bože, svašta, e, svašta, da, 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 e, pa, nema krštenica, je, druže, to, krštenica, nema to, nisu merdevine za nas, pa super si prošao, da, da, čuti, evo. Reci, nema, nema od koga navija. Da, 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 da. Osva. Da, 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 da. Šta se dešava? E, pa, pa da. Pa, da, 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 ćuti, dobro si prošao, beži, svašta je. E, super je, znaš šta, puna ada sveta, čoveče, vrućina, toplo, baš super. Reci, nemam društvo. Pa nis, znaš šta, bila gužva na ulazu, pa ja produžio, parkirao ovde, onu garažu, ono tamo preko puta, ovaj, pa malo prošetali, i to ti je to. A, ma, da, i tako je to. Nije, nije. E, važi, druže, ništa, ajde, leči se, uživaj. Ajde, ajde, važi, važi, čućemo se i vidi. Važi, važi, čujemo se, važi. Ajde, sve najbolje, važi, ćao. Pozdravio te. A ja ti govorim, pozdravi da ti... A, nisam. Pa on orezivo jabuke, čoveče. I kaže, na onim velikim metalnim duplim merdevinama. A kaže, ispod njega neki komšija nešto palio, nešto šta je, znam, i to kažeš, požar se raširio, dolazili čak vatrogasci. Ja kaže da se propnem gore na vrhu merdevina da vidim šta se dešava i merdevin samo okliznu i ja pravo na leđa. Tako da kaže, dobro sam još i prošao, ali ne mogu kaže da ustanem, sve me boli. Bravo. Šta kaže, šta ti kaže, nešto važi? A, ne, ne, kaže, ajde, nikako, kaže da se ovaj, kad ga prođe ovo, kaže, pa da se čujemo da dođete, kaže, na čast. Hm? To nazove kuće. Pa da.
Ma Bane to ne igra, on je Bane, mlađi. A nema mlađi. Ne, pa zvao sam ja njega prvo, pa se nije javio. Ovo? Da. Ovo u belom majici. Da, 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 da. Ovo Marija Tomkina ne bi ukoli kore sveći na kore godinec ovaj kamer. E kako veše Goran? Kako se ovo zove? Kome, Bane, da. Ajde.
Tako je. I Maše Jovana. Maše Jovana. Vjerojatno pričaš možda sa Draganom. Pa. Stefane, sad si treba da izađeš. Bravo, uf. Ubi ga je. Ubi ga je. Bravo, Bane, bravo. Ja, šteta. Šteta. Is that it?
nešto ne vidim na... Ne vidim ga na klupi. Ovo je žuti, ovo je žuti, sudija, nemoj se zaglupirati, nego mu lepo daj žuti. Sa leđa. Vratite ga je. Stefane. Mnogo pametno isto čovo. Zaštitio se. Yeah.
hajde. Ko je to bio opseg, da nemoj da pričaš. Filipa je. Tamo na stepenice. Vidi tamo na stepenice si. Ćao. Znamo se mi. Thank you.
Šta idu? Pa idu. Hladni, debeli, svirat će ti penal. Vidio ovog. Thank you.
Ovi su toliko dominantni da ovo smešno je. Ne mogu da izađu sa svoje polovine.